puna mi je glava kombinacija. Samire, sine, reci. Ja mislim da je najbolja baklava taktika. Kakva? Baklava taktika. Znači, od našeg gola Anđa mi se širimo prema centru ovako. Od centra prema njihovom golu ovako. Super. Kad pucaš penal... Jaka, niska i u čoš Anđa. Ako bude 1-0 za njih u prvom poluvremenu... Kako znamo da bude 2-1 za nas na kraju. Tako je. Idemo dalje. Da ponovimo. Dino, slušaj. Kad je lopta kod njih, svi smo u obrani. Kad je lopta kod nas, svi smo u navali. Dobro, kontam. Nek kontaj, nek ponovi. Pa to, kad je lopta kod nas, svi u napad, kad je lopta kod njih, svi u obrani. Ma Dino, bolan, ti si golman. Srce moje veliko, ti si vaza u obrani. A, pa ja to nisam kontrol, dobro, sad kontam. Dakle, ovako, kad istrčite na teren, vi ćete fino imaju dva gola. Jedan je njihov, drugi logično naš. Pazi Dino, u drugom poluvremenu logično njihov je logično naš, to ti je logično. Onda kad razvalimo njihovu obranu, Samire sine ti znaš, ja tebi ne moram ništa govoriti, ako nekom treba slomiti glavu, nos, ruku, nogu, nemoj se ustručavati, molim te, gledao si Engleze. Amidža Hatunić je za mene mala maca. Pa dobro, ljudi, ima li kakva druga taktika osim svi u napad, svi u odbranu i lomljenja nogu? Stipe, ima, normalno da ima. To je jedna sasvim nova taktika u teoriji fudbala. E, hajde baš da čujemo. Taktika se ogleda u ovome. Kad ustanovimo ko je naš, a ko je njihov gol, cilj je što više lopti učarati u njihov gol, a što manje u naš gol. Pa to je genijalno. Amđa, ne imam riječ. Svakat čas. Hvala sine, Dino, da pojasnimo. Go na kojem ti stojiš, to je naš go. Shvatio. A ljudi moji, jebo taktiku, fali nam igrač. Ima nas petorica. Po sad bi trebao ovaj mali, ne znam što kasni. Šta je ovo s njim? Dobar dan, čekajte. Izvinite što kasnije. To je zadnji put. Da vas upoznam, Srećko Điđimilović, on igra centarfora. Izvete, ja sam centarfor. Stipe, ti igraš i navalu i obranu, razumiješ? Igraš odlično glavom, vako glavom i vako glavom. Hajde svi van na zagrijavanje. Hajmo ljudi. Sine, Samire, krv samo što nije pala. Amidža, za tebe i glavom na krampove. Hajde. Izvete, dragi, kako ti ovo dijete? Ne petljaj mi se u selekciju. Marš napolje, marš!